Automobilska industrija definitivno prolazi jedan težak period. Mislim da od 2008. godine, od kada je bila kriza pa do današnjih dana, upravo je autoindustrija najviše pogođena zajedno sa finansijskim institucijama i nekretninama, tako da zaista se borimo. Vi znate da je prošla godina, dakle 2014. završena sa 19.600 novih automobila. Iskreno se nadamo da će ova, dakle 2015. godina, biti iznad 20.000 automobila. Ovogodišnji sajam automobila u Beogradu bi trebao da bude generalni test gde se nalazimo i šta se može uraditi. Nadam se isto tako da će, rekao bih, institucije od kojih zavisi na neki način i sudbina autoindustrije napraviti određeni korak. Zaista verujemo u vladine institucije i nadležno ministarstvo da će nam pomoći u tom pitanju. Upravo danas imamo i sastanak u okviru sa Privrednom komorom Srbije gde želimo da praktično istaknemo i delegiramo neke teme koje nas posebno bole i to je posebno vezano za ministarstvo finansija. Radi se o mogućim olakšicama za autoindustriju, koje bi nam mnogo značilo da na neki način lakše poslujemo u smislu da su ti primarni troškovi manji u samoj fazi dok se ne proda vozilo. S druge strane, znate i sami da ima puno dažbina, puno taksi koje se plaćaju kako prilikom uvoza automobila, tako i prilikom registracije vozila. Sledeći segment koji nam je mnogo bitan je vezan za poslovne banke gde očekujemo još povoljnije finansijske uslove, tako da to sve zajedno praktično i predstavlja osnovni element koji bi mogao da pomogne recimo u ovoj 2015. godini da autoindustrija konačno stane na svoje noge.